Boris Savić, kriminalac. Mnogo je, mnogo je dole, znaš šta mi je čudno, grofe, na jednom malom prostoru Budve, recimo, dole ubijeni su, da kažem, viđeni kriminalci crnogorski su dole ubijeni. I nikad ništa nije, nikad ništa nije rešeno. Vidi, ručno dopisano. Da, dopisano, da, da. Za, na da, ženu, da, da, i otužili me za... nije Vojislav, ženu. Nego Vojislava. E, da, da. A ona ne postoji. A vidi, broj, ovaj, sad, uopšte se ne, ne slaže... A čiju penziju primaš, grofe, recimo? Ja? Da. E, to te ne, ne, to te ne. Opitam samo, jel državnu primaš ono... Ne, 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 iz Srbije ne primam ništa. Ne iz Srbije, nego jel državna penzija? Da, ne, a? Ne, ne, to, to ima stvari... Jesam ti rekao da je to kontraverzni biznismen? Ne, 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 iz Austrije ja imam... A iz Austrije, imam, iz Austrije, to je... imam BND, i ja i žena, i ja i žena imamo penzije dobre, ovaj, živimo, to. Ali imam sam tri unuka koja sin nije mogao. Nemoj da, unuke spominjati. Sad su oni što moraš unuke, nemoj unuke da spominješ. I eto mi si jedan unuk u Nemačku i sin mi u Nemačku. Jeli, ja, znaš, ja se poslao. Ja znaš ko je ubio Đuretića ovog iz Ine? Ajde, molim te recimo. Da razmenimo mišljenja samo. Ništa Đuretića? Više. Ja. Đurekovića, pardon. Đurekovića. Đurekovića, izvinjavam se. Ubili su ga Hrvati zbog knjige koju je pisao, on, Srbima je bio interes da, da ta knjiga izađe. Da. Ubili su ga Hrvati i onda su... Zašto? Proglasili, zato što im je neki benzin ukrao i pisao je knjigu protiv njih. Moraš ti kod mene na obuku da doćiš. Da? Moraš ti na dobuku da doćiš. Ne, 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 Đurekovića. I onda su to pripisali Arkanu Gišketu i Branu Mićunoviću. A pazi, ne, nema ju u to vez, vrijeme nema su sjedili za, ispred Mogrena u terasu, to sam na terasu Mogrena sa mnom. Vidi ovako. Arkan. Arkan i Brano Mićunović. Đureković je, Đureković je bio visoko pozicionirani... Nemački agent. Dobro. Bio je visoko pozicionirani direktor u INA-i. Vanja Špiljak, sin Mike Špiljka. Da, krali su nam. Popalio je sa tatom ogromne pare u INA-i. Jeste. To je bilo u vreme stare... Nema potrebe, kod tebe sve ja to znam, sve u mali prsi, sve se to ja ispričam. Ne znaš, Bogu mi. Boga mi, preslušaj ti one moje intervju, pa će sve tamo ima. Ono je falsifikat. Slušaj me, ono je kontraobaveštajni rat. Da. Slušaj me ovako. I popalili su velike pare. Da. I, naravno, Mika Špilja, koji je bio tada... što kažu, politička vedeta u ondašnjem sistemu. Ni srednju školu završio. Nema veze, nije, i Tito je bio bravar ko Bojagi. Ne, ne, i ovaj Tito je završio sve vojne škole. Sve vojne škole, jeste. E, i oni su velike pare popalili i nameste to Đurekoviću da je uradio. Đureković pobegne u Nemačku. Da. Vidi. I normalno služba dezinformacije napravi strašne, da je Đureković prišao ustaškom pokretu i da je postao ultranacionalista hrvatski. Stane Dolanc pošalje iz Beograda. Pošalje iz Beograda Gišku i još jednog čoveka pošalje. Veze nisu imali. Je. Nemačka služba... Odrali ga ko mečku. Hrvatska služba. Perković i Mustać ga ubili. Da. Ali je Dolanc naredio njima da to da. Odrade. A Vanja i Mika Špiljak zadrže lov. Eto. To je suština cele... A optužili su njega da je on... Nije pipno, kintu nije uz. Moguće to. Nije, sigurno. Ali je pisao knjigu Titoizam. E, dobro, u redu. I ta knjiga je trebala da izađe i to su pripisali Srbima, a Srbima je bio interes da ta knjiga izađe. Grofa na dobu kod nas da ga dovedemo. Pavke ti je budući direktor... Mogu samo da im budem savjetnik, jer on ne pojma ne znači. Najbolje da dopunite... Ja sada dobijam informacije sve. A 80...